naslovne strane dnevnih novina zvuče i izgledaju ovako. Ovo su neke od naslova. Vučić će posle izbora šah igrati u zatvoru. Srbija mora de facto da prizna Kosovo. Zbog Kurtija pacijente šalju u centralnu Srbiju. Vučić svaki drugi dan na nacionalnoj televiziji. Šta donosi poseta Ursula von der Leyen Beogradu? Ovo su, dakle, neke od naslova, a novine prelistavamo i komentarišemo u društvu akademika Dušana Teodorovića. Dobro jutro, hvala vam što ste ovoga jutra sa nama. Dobro jutro. Vi ste prava osoba za ove saobraćene gužve, ali ste mi rekli da biste mogli dva semestra da mi pričate šta to fali beogradskom saobraćaju. Pa, znate šta, ja sam godinama predavao predmet koji se zove analiza transportnih mreža. Znači, dva semestra mogu da pričam. Pa mnogo toga. Mislim da teško je da se da odgovor za jedan minut. Mnogo toga fali i ja se nadam da ako dođe nova vlast u Beogradu, a nadam se, kolega Vladimir Obradović je kandidat koga ja podržavam, da će on da pozove da napravi jedan savet za saobraćaj, da pozove stručne ljude i da zajedno prodiskutuju o tome šta bi moglo da se uradi, a moglo bi mnogo toga da se uradi. Jeste nekad u nekoj predizbornoj kampanji čuli neki dobar predlog za rešenje? Ne, nisam nikada ni od koga. Nisam nikada ni od koga i ja moram da kažem da ja lično nisam nikada učestvovao, niti me ko zvao, a čovjek ne želi da se sam nudi, ali ima mlađi kolega, ova zemlja ima nekoliko dobrih ljudi koji bi mogli da doprinesu rešavanje problema saobraćaja u gradu. Da, a to rešenje koje se često nama, bar laicima, nudi, metro bi rešio sve? Pa metro bi mnogo toga rešio, ali kad govorimo o metrovu, moramo da shvatimo da je problem projektovanja mreže linija metroa vrlo složen inženjersko-matematičko-računarski problem. I ovo rešenje koje je bilo ponuđeno je izuzetno loše. Ja sam pisao lično o tome u tri nastavka u Danasu. Tako da ova predložena mreža mora da se izvrši njena reevaluacija i da se jednim drugčijim predlogom. Da. E sad, jedan od povoda za ovaj naš razgovor je i činjenica, malo pre ste spomenuli, gospodina Vladimira Obradovića. On je viđen kao kandidat jednog dela opozicije za gradonačelnika Beograda. Drugi deo opozicije podržava takođe jednog profesora, takođe doktora nauka, Ratka Ristića. I onda su se svi zapitali, konačno su se pojavili pravi doktori nauka za moguće kandidate za prvog čoveka grada Beograda. Kako razumete to oduševljenje što su mediji na taj način izvestili o ovim predlozima? Znate šta, mi živimo u potpuno jednoj nenormalnoj zemlji. Ovde skoro ništa nije normalno. I onda kad se jave ovakvi predlozi, jasno je da dolazi do oduševljenja. Ja bih rekao nešto uopšte o toj ideji doktorata, ako mogu. To postoji nekih 1000 godina, kažu da je prvi doktorat branjen u Francuskoj u 12. veku. U ovoj formi to postoji posljednjih 300-400 godina. I ono što bi građani morali da znaju je ko u svetu, u razvijenim zemljama dobija doktorat. To dobiju ljudi koji se posvete nauci i provedu 40-50 godina svog života baveći se isključivo naukom. Niko drugi ne dobija doktorate. Znači, kad imate godina kao ja, i dalje se bavite naukom, kao što glumac glumi do kraja svog života. To je doktorat. Doktorat je stepenica u tom bavljenju naukom. U jednom trenutku čoveku koji otprilike ima 30 godina, mlada žena ili muškarac, koji ima talenat i uložio je mnogo truda, uložio je 5 godina života, 12 sati dnevno, kažemo mu u redu, od ovog trenutka si ti doktor, pa nastavljaš dalje da radiš. To je samo jedna stepenica na tom putu. Međutim, ovdje u Srbiji mi smo to dočekali na jedan drugi način, pa smo dobili još pred 100 godina, Branislav Nušić je napisao komediju DR i nije on to slučajno napisao. Tako da ovdje je izvršen juriš na doktorate, kao što je izvršen juriš i na sve ostalo. A kako razumete to? Zbog čega? Pored uspešne političke karijere, pored moći, pored novca, im je potrebno i to priznanje. To je alavost i primitivnost. Znači, oni žele da imaju sve. Žele da imaju novac, žele da imaju politički uticaj, žele da žive u vili od 500 kvadrata. Sve što žele kad bi mogli da pojedu 50 ćevapa, izvinite, molim vas. Ali, znači, žele da ih zovu, da su oni doktori, da su pametni i tako dalje. To je jedan primitivizam, jedna želja da se opstane prostota. E sad, sa druge strane, neko ko je
na taj način bio posvećen akademskoj karijeri. Koliko ima pragmatičnosti koja je neophodna za ovakvu funkciju? Mislite za funkciju gradonačelnika? Da. Pa kako da nema, znate, ko je sve bio, pa pogledajte sastav naše vlade, pogledajte predsjednicu vlade, pa oba ova kandidata su nemerljivo, ne znam koliko puta, bolji kandidati. Ja jasno podržavam kolegu Obradovića zbog njegovog političkog opredeljenja, ali oba kandidata su profesori univerziteta u Beogradu, jedan na FON-u, jedan na Šumarskom fakultetu. Znači, oni su ljudi koji su naučno trenirani, znate. I to je ozbiljan zadatak, ozbiljan posao. Tako da, ovo što vi kažete, pragmatizam, pa vidite, ako Ana Brnabić i ministri, one Mona, kako se zove, obavljaju te funkcije, pa ovi ljudi mogu da to obavljaju sa 5% svojih performansi. Da, pitanje samo kako obavljaju premijerka i ministri. Znate šta, vaše pitanje mi je zvučalo kao sad smo mi neki van života. Ljudi koji su profesori univerziteta i koji se ozbiljno bave naukom, oni su i tekako prisutni u životu, u realnom životu, shvataju šta se dešava oko njih. Ali nije tajna da za poziciju gradonačelja to jeste između ostalog i menadžerska funkcija? Pa vidite, mislim da je Obradović izuzetno dobar kandidat zbog toga što se on čitavog veka bavi upravljanjem projektima. Znači, što to znači? Neko vam da zadatak da pravite, razvijate neko naselje, da radite projekat kišne kanalizacije, da radite novi most, tunel i tako dalje. To je ozbiljan inženjerski zadatak i čovek koji se time bavi je i tekako kompetentan. Međutim, jednu stvar sam zaboravio, a mislim da je važno da se kaže. Spomenuli smo doktore nauke. U čemu se oni razlikuju od ovih drugih doktora nauka? Ne postoji srpska nauka, ne postoji holandska, ne postoji mađarska, postoji samo svetska nauka. I postoje ljudi u Srbiji koji se bave naukom. Znači, ne postoji ništa što bi nazvali srpska nauka. Nema doktorata nigde u svetu bez međunarodne naučne verifikacije. Znači, to što ste vi smislili, to zrnce, taj mali doprinos, to mora da verifikuje međunarodna naučna zajednica. I po tome se ovi kandidati razlikuju od svih drugih doktora. Oni to imaju, jel? Znači, sve doktorate koje sam ja vodio, uvek sam strepeo šta će da sad kažu. A postoji vrlo precizna procedura kako se verifikuje doktorat i naučni rezultat. Vrlo konkretno, to se verifikuje publikovanjem u odgovarajućim prestižnim međunarodnim naučnim časopisima, a recenziju rade anonimno najbolji stručnjaci u svetu iz te oblasti. O tome se radi, jel? Ali znamo također da je ministar financija posle priče o plagijatu ovde u Srbiji dobio plagijat, čini mi se, u Slovačkoj, jel tako? Dobio je doktorat, rekao se plagijat. Doktorat, pardon. Vidite, ja ponovo moram da kažem jednu stvar. Ministar Mali je bio intelektualni prevarant. On je pokušao da nešto uradi. On nije čovek koji se bavio naukom, ne bavi se sada, neće ni da se bavi, nema nikakve naučne rezultate, nikoga nigde nije citirao i ako uđete u svetske naučne baze podataka, on nije nikakav naučnik. Isto važi, kako se zove, guvernerka, banki i svi oni drugi. To što je dobio sad nekakav, nazovi, doktorat u Slovačkoj, to je isto kao da je ovde dobio na nekom od naših kvazi univerziteta, to u istočnoj Evropi postoji i u Slovačkoj, i u Rumuniji, i u Bugarskoj privatni univerziteti. Bitna je stvar da se kaže, sticajem okolnosti, ja sam bio jedan od ljudi 2005. godine, član prve akreditacijene komisije, kad smo po uzoru na Evropu hteli da napravimo standarde, mi smo ih napravili i mi smo napisali bar 50 negativnih rešenja. Da je to usvojeno, ne bi mi imali ovu situaciju koju imamo. To nije usvojeno, u žalbenom postupku su pobijena sva naša rešenja i Ministarstva prosvete su izdala dozvole za rad, tako da mi sad imamo 180 fakulteta i 19 univerziteta u Srbiji. Znate. Slična stvar ima toga i u Slovačkoj i u drugim zemljama. I ponovo je to jedno pitanje, znači suštinsko pitanje je ko će u svetu da citira naučne rezultate ministra Malog i svih ostalih. Oni se ne bave, oni samo žele da pribave titulu i da mašu tom titulom. Eto, to je. Koliko to razumeju glasači kojima se oni obraćaju? Pa vidite, znate šta, ako glasač ima u svoj uvažavanje svih građana Srbije 4 razreda osnovne škole, ako neko kaže da je on doktor Siniša Mali, on to
prihvata da je on stvarno nekakav doktor, jel? Možda ga i leči i tako dalje. Veliki broj glasača nije u stanju da to razume. Jel? Znači, ja lično imam stav koji je dosta radikalan. Jel? U diskusiji sa nekim kolegama smo došli dotle da bi možda bilo dobro za Srbiju da se ukinu doktorske studije u Srbiji na 10 godina. Mi nismo kao društvo sposobni da proizvodimo doktore nauka, čast pojedincima. I kad neko doktorira na MIT-u, na Harvardu, Berkliju, na velikim svetskim školama u Heidelbergu, vrati se u Srbiju, tako je bilo u 19. veku, početkom 20. veka, i on je onda doktor i država ga postavlja na mesto docenta na srpskim univerzitetima. Nikakva nostrifikacija, ništa, dovoljno je da je doktorirao tu i tu. I država ga postavlja, zašto to kažem? Zbog toga što je na srpskim fakultetima trenutno vrlo izražena taktika da se takvi ljudi ne zapošljavaju, ne prihvataju, jer oni su opasnost i konkurencija za postojeći veliki deo akademske zajednice. Ljudi koji su ostvarili doktorate u inostranstvu. Da, da, na odličnim školama. Na odličnim školama znam puno takvih primara. Negativna selekcija. Da, da. I još jedna stvar je bitno da se kaže da trenutno na svim srpskim univerzitetima, posljednjih 30 godina, svi konkursi koji se raspisuju za sva zvanja i za sva unapređenja su namešteni unapred. Na svim fakultetima u čitavoj Srbiji. Sad ste šokirani, verovatno. To je istina, to ljudi koji su proveli radni vek na univerzitetu to znaju. Da, zato što, onako sam zagledana, zato što razmišljam o tome da često su namešte, uslovno rečeno nameštene, kako kažete, za one ljude koji su po završenom fakultetu ostali tu i krenuli da rade prije. I to niko ne radi u svetu, sem Srbije. To dakle nije uobičajena praksa, jer kod nas to jest. Potpuno je drugačije u Evropi, u Americi, u Japanu. Sistem, koncept je potpuno drugačiji. Neko može da dođe sa svojim radovima, bez obzira što nije završio tu. Znači i konkurišete i dobijate mesto vi u Holandiji, u Nemačkoj, u Francuskoj, odavde i Srbije možete da dobijete mesto. Kvalifikuju vas samo vaši radovi. Jeste, jeste. Ovde unapred se čuva za to dete koje je primljeno s 23 godine i za koga je već proglašeno da će bude redovni profesor. Da, kada kažete da ste za taj radikalni model ukidanja, zašto? Zato što su mogući plagijati, zato što se vrši pritisak ili zato što nismo na određenom naučnom, tj. Nauka nije na određenom nivou? Znate šta, prvo u Srbiji postoji jedan značajan broj vama dobrih, talentovanih ljudi koji imaju svetske rezultate. I ja sam srećan što oni postoje. Ali isto tako u opštoj propasti društva urušen je profesionalni moral na univerzitetima. Vrlo je prisutno zapisivanje na radove. Znači, ja sam nešto smislio uradio, ali vi ste moji pretpostavljeni i onda se i vi potpišete da ste vi tu. To je uobičajena pojava na velikom broju srpskih univerziteta. Pogotovo to važi za direktore klinika, rektore, prorektore, dekane i tako dalje. Dakle, nisu videli rada, njihovo ime stoji. Da, to je masovna pojava i retko ko o njoj hoće da govori, ali to je realnost u Srbiji. Jel? To nije tako baš u svetu. A može da se usprotiv kandidat, ili može da kaže ne? Ne može biti, stradaće. Kandidat će tada da strada, stavit će mu prijavu u fioku, neće nikada doktorira i tako dalje, i tako dalje. Znači, to je sve prisutno. Drugo, prisutno je publikovanje u sumnjivim naučnim časopisima. To se zovu predatorski časopisi, gde uz određenu novčanu nadoknadu oni publikuju vaš rad i tako dalje. Znači, postoje svetski standardi, svetske liste, svetske baze podataka i one vrlo jasno pokažu ko je ko u Srbiji. Mi ne želimo često da se pridržavamo toga jer to ne ide, to nije u interesu velikom broju ljudi. Hajde da se osvrnemo na političku scenu i na izbore. Sinoć je predsjednik Srbije imao, čini mi se, 4. ili 5. uzastopno gostovanje na nacionalnoj televiziji. Kako u stvari to razumete? Kako vidite tu njegovu ofanzivu po nacionalnim televizijama, to turniju? Da, ja mislim da se on uplašio ipak. Znate, on stalno proverava taj svoj rejting i verovatno mu je čarobna kutija rekla nije baš Aleksandre, ne stojiš ti baš tako dobro. I on je sad umislio da će gostujući po televizijama da digne i tako dalje. Sad joj vidim ovo studentska kartica. On je student. Istovremeno, znate one slike kad se on slika sa indeksom. Tako da student Vučić sad daje studentima novu karticu, što je svojevrsna farsa. I ja koristim ovu priliku kad me već pitate koliko god nekad imao primetbe na neki potez opozicije, pozivam sve građane Srbije da izađemo
u najvećem mogućem broju na izbore i da ne glasamo za Vučića. Evo, ne sugerišem ko za koga da glasa, samo ne za Aleksandra Vučića. Eto, 12 godina smo imali taj show, tu predstavu, videli smo gde smo stigli kao društvo, i moralno, i politički, i ekonomski, i tako dalje. I ja mislim da je to sad njegova borba za opstanak. Eto, tako ja vidim. A koliko je opstanak ugrožen? Evo sada, ukoliko analiziramo ono što imamo na opozicionoj sceni, imamo udruženu proevropsku opoziciju, imamo razjedinjenu desno-orijentisanu opoziciju. Pa, znate šta, zavisi od izlaznosti građana, ja bih rekao. Ako proevropska opozicija uspe da probudi spavače, ima ih dosta, ja ih lično poznam. Znači, građane koji sa indignacijom kažu, ma neću da izlazim na izbore, ma svi su isti. Građane koji su apatični i tako dalje. Ako se oni probude, pogledajte statistiku, Aleksandar Vučić odlazi sa političke scene. Ja mislim da bitka mora da se bije za duše onih koji ne izlaze na izbore. To ja mislim. Šta bi moglo, evo kažete, mnoge poznajete, šta bi moglo njih da probudi? Da vam kažem, ja bih vodio marketinšku agenciju da to znate. Znam da vam odgovorim. Ali nekako da se sve proba. Ja nisam na operativnim poslovima opozicije, ja podržavam opoziciju i tako dalje. Ali moraju da se ljudi probude. Moraju da shvate. Moraju da shvate šta mi živimo. Da smo mi jedna poluizolovana, siromašna zemlja u predgrađu Evrope. I moramo da probamo da to ne budemo više. Da budemo mnogo više evropska zemlja, pristojnija, uređenija, sa boljim standardom, sa čistim ulicama, sa pristojnošću između ljudi i tako dalje. E sad, pošto vi niste gledali, a neki od nas jesu, sinoćnje gostovanje predsednika Srbije, on je upravo sve vreme svoje gostovanje bazirao na tom komparativnoj analizi kako je bilo nekada, kako sada. I njegove brojke pokazuju da je sve bolje sada, jedino da veća brojka za vreme prethodne vlasti je bila ona koja se tiče nezaposlenosti. A sada je manja. Dakle, kako onda, evo, odgovor na to pitanje. Znači, kada su brojke, kad se stave, bar onako kako predsednik kaže, sve je bolje sada nego što je bilo pre 10 ili 15 godina. Pa, znate šta, ako to kaže predsednik, onda ne ga izaberu građani, pa ne bude ponovo predsednik. Ja ne znam šta drugo pametnije da kažem. Znate, vi ste mnogo mlađi od mene. I ako napravimo ideološki otklon država, koja se zvala Socijalistička Federativna Republika Jugoslavija, je bila država. A ovo ovde danas je rezervat. Ovo nije država. Ovo nema obeležja moderne evropske države. Ovo što mi živimo sada, znate. Počevo od predsednika, za koga ja sam to i rekao, ja sam odavno prestao da ga tretiram kao ozbiljnog čoveka, znate. Jel možete zamisliti bilo kog predsednika, bilo koje države na svetu, koji u 50. godini se slika sa indeksom, nasmejan pokazuje indeks, da će on sada da bude košarkaški viši trener. Kakva je to država? Počeo od toga, jel? Počeo od ministara. Prisutan je sveukupni nemoral, uništeno obrazovanje, ovo je već opšte mesto, svi su rekli toliko toga. Tako da ti podaci koje iznosi Aleksandar Vučić, on neće da iznese ključni podatak, a to je da kad je on došao na vlast, bili smo dužni 12 milijardi evra. Sad smo dužni, niko ne zna, 45, jel? Mi se dičimo autoputevima koje smo napravili. Pa vi možete sada da kupite stan od 500 kvadrata i da živite u 500 kvadrata i da uzmete užasno nepovoljan kineski kredit koji treba vaši pravunuci da otplaćaju. To je to. Znači, realno ekonomska situacija nije takva. To znaju građani. Ja živim na Vračaru i svakoga dana vidim veliki broj građana koji preturaju po kontejnerima. To je isto nešto što mora da uđe u te brojke. Mislim, to su cirkuske predstave, jeftine predstave. I kad se govori bivša vlast, bivši režim, pa pogotovo izraz žuti lopovi, pa oni su svi članovi Srpske napredne stranke. Svi. Znači, pogledajte sastav Srpske napredne stranke. Taj bivši režim, pa to su oni sami. Najveći deo njih, Goran Vesić, pa redom, svi su bili članovi Demokratske stranke ili G17, pa su iz oportunističkih svojih razloga prešli. I ta šetnja mora da stane u Srbiji.
Da se sad kao opet vratimo, da budemo opet, evo, Zorana Mihajlović pokušava to. Kad kažete šetnja, to je preletanje? Da, pa Zorana Mihajlović bila Jelačkinje, G17, pa Barjačkinje, Srpska napredna stranka, pa sad se vraćamo opet na proevropske pozicije, pa sad opet napadamo Srpsku naprednu stranku i tako dalje. To ne može da izvuče Srbiju. Srbiju mogu da izvuku časni, pošteni profesionalci posvećeni ovoj zemlji i ovom gradu. I evo, ja još jednom, koliko poznajem toliko dobro, koliko poznajem kolegu Vladimira Obradovića, čini mi se da je on jedan od takvih ljudi. I stalno smo govorili, hoćemo nova lica. Evo, imamo mladog čovjeka, 47-8 godina, profesora univerziteta, obrazovan, pristojan, priča jezike, ima neku malu decu koju voli i voli ovaj grad. Moramo da probamo nešto. Moramo da probamo da napravimo promenu. Je li vam se čini da je opozicija konačno čula ono što su joj svi govorili? I građani, i mediji. Prevaziđite sujete, konsolidujte se. Da. Ja sam svedok pre dve godine. Ja sam tu bio mnogo više prisutan i to baš nije išlo. Znate, to nije išlo, a sad ide. I odlično, možda ide zato što sam se ja sklonio. Nije, šalim se. Ali dobro je, shvatili su. Shvatili su i ovo zajedničko pojavljivanje dva mlada čoveka koji će da, sad tu vidim, pominja se Veselinović, pa Obradović, pa su se zajedno slikali i tako dalje. To je sve dobro, to je odlično. Ima mesta za sve dobre, poštene, vredne, sposobne ljude. Ima toliko zadataka. Neko će da bude na jednoj funkciji, neko na drugoj. Moramo da ih podržimo i moramo da probamo, moramo da iskoračimo. Da probamo, jeste, ljudi se uvek boje nepoznatog, ali ovo je poznato. 12 godina smo videli ovaj cirkus na delu. Moramo da iskoračimo. Nema drugog puta. Hvala vam mnogo što ste ovoga jutra moj sagovornik.